Bonjour. Zdravo. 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 Comment allez-vous? Kako ste? Kako ste? Kako ste? Très bien. Vrlo dobro. Vrlo dobro. Vrlo dobro. Bienvenue à Paris. Dobrodošli u Pariz. Dobrodošli u Pariz. Dobrodošli u Pariz. Puis-je vous aider? Mogu li vam pomoći? Mogu li vam pomoći? Mogu li vam pomoći? J'ai une réservation. Imam rezervaciju. Imam rezervaciju. Imam rezervaciju. Puis-je avoir votre nom? Vaše ime molim. Vaše ime molim. Vaše ime molim. J'ai oublié mon nom. Zaboravio sam svoje ime. Zaboravio sam svoje ime. Zaboravio sam svoje ime. Avez-vous une chambre de libre? Imate li slobodnu sobu? Imate li slobodnu sobu? Imate li slobodnu sobu? Oui, j'ai une chambre pour une personne de libre. Da, imam jednu sobu slobodnu. Da, imam jednu sobu slobodnu. Da, imam jednu sobu slobodnu. Je vais la prendre. Uzet ću je. Uzet ću je. Uzet ću je. Voici la clé. Evo ključa. Evo ključa. Evo ključa. À quel étage se trouve la chambre? Na kojem katu je soba? Na kojem katu je soba? Na kojem katu je soba? Le cinquième étage. Peti kat. Peti kat. Peti kat. Y a-t-il un ascenseur? Postoji li dizalo? Postoji li dizalo? Postoji li dizalo? Oui, juste derrière vous. Da, odmah iza vas. Da, odmah iza vas. Da, odmah iza vas. À quelle distance est la plage? Koliko je daleko plaža? Koliko je daleko plaža? Koliko je daleko plaža? 5 minutes à pied. 5 minuta hoda. 5 minuta hoda. 5 minuta hoda. Comment puis-je y arriver? Kako da dođem do tamo? Kako da dođem do tamo? Kako da dođem do tamo? Passez par ces portes. Prođite kroz ona vrata. Prođite kroz ona vrata. Prođite kroz ona vrata. Combien ça coûte? Koliko to košta? Koliko to košta? Koliko to košta? 50 euro. 50 eura. 50 eura. 50 eura. C'est trop cher. To je preskupo. To je preskupo. To je preskupo. J'en ai un autre moins cher. Imam jeftinije. Imam jeftinije. Imam jeftinije. Le sable est chaud. Pjesak je vruć. Pjesak je vruć. Pjesak je vruć. Il brûle mes pieds. Peče me za stopala. Peče me za stopala. Peče me za stopala. Courons. Trčimo. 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 Aj. Ajoj. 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 Bonjour. Zdravo. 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 Bonjour. Mon nom est Thomas. Zdravo. Moje ime je Tomas. Zdravo. Moje ime je Tomas. Zdravo. Moje ime je Tomas. Je suis heureux de vous rencontrer.
Drago mi je što sam vas upoznao. Drago mi je što sam vas upoznao. Drago mi je što sam vas upoznao. Le plaisir est pour moi. Meni je drago. Meni je drago. Meni je drago. C'était un grand jour. To je bio sjajan dan. To je bio sjajan dan. To je bio sjajan dan. Je l'ai vraiment apprécié. Stvarno sam uživao. Stvarno sam uživao. Stvarno sam uživao. Demain, ce sera amusant. Sutra će biti zabavno. Sutra će biti zabavno. Sutra će biti zabavno. Allons dormir. Hajdemo spavati. Hajdemo spavati. Hajdemo spavati. Il pleut. Pada kiša. Pada kiša. Pada kiša. Quand cela s'arrêtera-t-il? Kada će prestati? Kada će prestati? Kada će prestati? Cet après-midi. Ovo poslijepodne. Ovo poslijepodne. Ovo poslijepodne. Faisons une petite sieste. Odrijemajmo. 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 J'aime la pluie. Volim kišu. Volim kišu. Volim kišu. Je t'aime. Volim te. Volim te. Volim te. Je t'aime aussi. I ja tebe volim. I ja tebe volim. I ja tebe volim. Veux-tu m'épouser? Hoćeš li se udati za mene? Hoćeš li se udati za mene? Hoćeš li se udati za mene? Sortons dîner. Izađimo na večeru. Izađimo na večeru. Izađimo na večeru. U? Gdje? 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 Dans un restaurant. U restoran. U restoran. U restoran. Quel restaurant? Koji restoran? Koji restoran? Koji restoran? Vous êtes drôle. Smiješan si. Smiješan si. Smiješan si. Vous êtes gentil. Sladak si. Sladak si. Sladak si. Prenons un verre. Hajdemo na piće. Hajdemo na piće. Hajdemo na piće. Avec plaisir. Sa zadovoljstvom. Sa zadovoljstvom. Sa zadovoljstvom. Il fait très chaud. Vrlo je toplo. Vrlo je toplo. Vrlo je toplo. Voulez-vous nager? Želiš li plivati? Želiš li plivati? Želiš li plivati? Non, asseyons-nous à l'ombre. Ne, sjednimo u hlad. Ne, sjednimo u hlad. Ne, sjednimo u hlad. Bonne idée. Dobra ideja. Dobra ideja. Dobra ideja. Ce restaurant est occupé. U ovom restoranu je mnogo ljudi. U ovom restoranu je mnogo ljudi. U ovom restoranu je mnogo ljudi. Nous devons attendre pour une table. Moramo čekati stol. Moramo čekati stol. Moramo čekati stol. Ce ne sera pas long. Neće trebati dugo. Neće trebati dugo. Neće trebati dugo. J'espère que non. Nadam se da ne. Nadam se da ne. Nadam se da ne. Que voulez-vous manger? Što biste željeli pojesti? Što biste željeli pojesti?
Što biste željeli pojesti? Une pizza. Pizzu. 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 Quel genre de pizza? Kakvu pizzu? Kakvu pizzu? Kakvu pizzu? Avec des légumes. S povrćem. S povrćem. S povrćem. Je voudrais louer une voiture. Želio bih unajmiti automobil. Želio bih unajmiti automobil. Želio bih unajmiti automobil. Petite ou grande? Mali ili veliki? Mali ili veliki? Mali ili veliki? Petite, s'il vous plaît. Mali molim. Mali molim. Mali molim. Pour combien de temps? Na koliko dugo? Na koliko dugo? Na koliko dugo? À quelle heure est le petit déjeuner? U koje vrijeme je doručak? U koje vrijeme je doručak? U koje vrijeme je doručak? De 8 à 10 heures. Od 8 do 10. Od 8 do 10. Od 8 do 10. Où est servi le petit déjeuner? Gdje se poslužuje doručak? Gdje se poslužuje doručak? Gdje se poslužuje doručak? Première porte sur votre gauche. Prva vrata s lijeve strane. Prva vrata s lijeve strane. Prva vrata s lijeve strane. À quelle heure fermez-vous? Do kada radite? Do kada radite? Do kada radite? 10 heures. Do 10 sati. Do 10 sati. Do 10 sati. C'est tard. To je kasno. To je kasno. To je kasno. C'est parfait. Savršeno je. Savršeno je. Savršeno je. Nous allons revenir ici. Doći ćemo opet ovdje. Doći ćemo opet ovdje. Doći ćemo opet ovdje. J'espère bien. Nadam se. Nadam se. Nadam se. C'était délicieux. Bilo je ukusno. Bilo je ukusno. Bilo je ukusno. Le dessert était délicieux. Desert je bio ukusan. Desert je bio ukusan. Desert je bio ukusan. Avez-vous la clé? Imaš li ključ? Imaš li ključ? Imaš li ključ? Elle est dans ma poche. U mom džepu je. U mom džepu je. U mom džepu je. Je pensais que nous l'avions perdu. Mislio sam da smo ga izgubili. Mislio sam da smo ga izgubili. Mislio sam da smo ga izgubili. C'est sans risque. Sigurno je. Sigurno je. Sigurno je. Roulez plus vite. Vozi brže. Vozi brže. Vozi brže. Non, c'est dangereux. Ne, to je opasno. Ne, to je opasno. Ne, to je opasno. Nous allons manquer notre train. Propustit ćemo vlak. Propustit ćemo vlak. Propustit ćemo vlak. Nous ne serons pas en retard. Nećemo kasniti. Nećemo kasniti. Nećemo kasniti. Ralentissez, s'il vous plaît. Molim te, uspori. Molim te, uspori. Molim te, uspori. Je ne me sens pas bien. Ne osjećam se dobro. Ne osjećam se dobro. Ne osjećam se dobro. Nous y sommes presque. Gotovo smo stigli.
Gotovo smo stigli. Gotovo smo stigli. Je vais être malade. Povraćat ću. Povraćat ću. Povraćat ću. J'ai faim. Gladan sam. Gladan sam. Gladan sam. J'ai soif. Žedan sam. Žedan sam. Žedan sam. Arrêtons-nous pour manger. Stanimo i pojedimo nešto. Stanimo i pojedimo nešto. Stanimo i pojedimo nešto. Dans une demi-heure. Za pola sata. Za pola sata. Za pola sata. Combien ça coûte? Koliko to košta? Koliko to košta? Koliko to košta? 50 euros. 50 eura. 50 eura. 50 eura. Je vais en prendre deux, s'il vous plaît. Uzet ću dva, molim. Uzet ću dva, molim. Uzet ću dva, molim. Ce sera 100 euros. To je 100 eura. To je 100 eura. To je 100 eura. Où devons-nous aller? Kamo da idemo? Kamo da idemo? Kamo da idemo? Allons au sud. Idemo na jug. Idemo na jug. Idemo na jug. Allons-nous prendre le train? Hoćemo li ići vlakom? Hoćemo li ići vlakom? Hoćemo li ići vlakom? Non, louons une voiture. Ne. Unajmimo automobil. Ne, unajmimo automobil. Ne, unajmimo automobil. Que c'est beau! Kako lijepo. Kako lijepo. Kako lijepo. Comme vous. Kao ti. Kao ti. Kao ti. Vous me flattez. Laskaš mi. Laskaš mi. Laskaš mi. J'aime ça. Uživam u tome. Uživam u tome. Uživam u tome. Faisons une promenade en bateau. Povezimo se brodom. Povezimo se brodom. Povezimo se brodom. Il y en a un à midi. Jedan polazi u podne. Jedan polazi u podne. Jedan polazi u podne. Je vais acheter les billets. Kupit ću ulaznice. Kupit ću ulaznice. Kupit ću ulaznice. Je vais acheter le déjeuner. Kupit ću ručak. Kupit ću ručak. Kupit ću ručak. L'eau est si bleue. Voda je tako plava. Voda je tako plava. Voda je tako plava. Le ciel est bleu. Nebo je plavo. Nebo je plavo. Nebo je plavo. Tout est bleu. Sve je plavo. Sve je plavo. Sve je plavo. Et salé. I slano. I slano. I slano. Restons ici pour toujours. Ostanimo ovdje zauvijek. Ostanimo ovdje zauvijek. Ostanimo ovdje zauvijek. Je souhaiterais pouvoir rester. Volio bih da mogu ostati. Volio bih da mogu ostati. Volio bih da mogu ostati. Devez-vous partir? Moraš li otići? Moraš li otići? Moraš li otići? Je pars dans une semaine. Odlazim za jedan tjedan. Odlazim za jedan tjedan. Odlazim za jedan tjedan. Je vais vous voir dans six mois. Vidimo se za šest mjeseci. Vidimo se za šest mjeseci.
Vidimo se za 6 mjeseci. C'est trop long. To je predugo. To je predugo. To je predugo. Je vais vous voir dans 6 semaines. Vidimo se za 6 tjedana. Vidimo se za 6 tjedana. Vidimo se za 6 tjedana. C'est mieux. To je bolje. To je bolje. To je bolje. J'ai du sable dans mes chaussures. U cipelama mi je pjesak. U cipelama mi je pjesak. U cipelama mi je pjesak. Videle. Istresi ih. Istresi ih. Istresi ih. Je l'ai déjà fait. Već jesam. Već jesam. Već jesam. Lavez-vous les chaussures? Operi cipele. Operi cipele. Operi cipele. J'ai besoin de nouveaux vêtements. Trebam novu odjeću. Trebam novu odjeću. Trebam novu odjeću. Pourquoi? Zašto? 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 Ceux-ci sont trop chauds. Ova je pretopla. Ova je pretopla. Ova je pretopla. Ils ont l'air jolis. Izgleda lijepo. Izgleda lijepo. Izgleda lijepo. Voulez-vous un dessert? Želite li desert? Želite li desert? Želite li desert? Juste l'addition, s'il vous plaît. Samo račun molim. Samo račun molim. Samo račun molim. Vous pouvez payer au comptoir. Možete platiti na šalteru. Možete platiti na šalteru. Možete platiti na šalteru. Merci. Hvala. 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 Où se trouvent les toilettes? Gdje je kupaonica? Gdje je kupaonica? Gdje je kupaonica? Là-bas. Ondje. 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 En bas des escaliers? Niz stube. Niz stube. Niz stube. Et juste à l'angle. Iza ugla. Iza ugla. Iza ugla. Bonjour. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Comment allez-vous? Kako ste? Kako ste? Kako ste? Bien, merci. Dobro, hvala. Dobro, hvala. Dobro, hvala. Voulez-vous prendre un petit déjeuner? Želite li doručak? Želite li doručak? Želite li doručak? Que voulez-vous manger? Što želite pojesti? Što želite pojesti? Što želite pojesti? Des œufs. Jaja. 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 Que voulez-vous boire? Što želite popiti? Što želite popiti? Što želite popiti? Du jus d'orange. Sok od naranče. Sok od naranče. Sok od naranče. Quelle heure est-il? Koliko je sati? Koliko je sati? Koliko je sati? Presque l'heure du déjeuner. Gotovo vrijeme ručka. Gotovo vrijeme ručka. Gotovo vrijeme ručka. Bon. Dobro. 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 Avez-vous faim? Jesi li gladan? Jesi li gladan? Jesi li gladan? Vous êtes une bonne personne. Ti si dobra osoba. Ti si dobra osoba. Ti si dobra osoba. Merci. Hvala. Hvala. Hvala.
Vous êtes également une personne agréable. Ti si također dobra osoba. Ti si također dobra osoba. Ti si također dobra osoba. Nous sommes un beau couple. Mi smo lijep par. Mi smo lijep par. Mi smo lijep par. L'année prochaine sera meilleure. Sljedeća će godina biti bolja. Sljedeća će godina biti bolja. Sljedeća će godina biti bolja. J'espère bien. Nadam se. Nadam se. Nadam se. Ayez la foi. Imaj vjere. Imaj vjere. Imaj vjere. Je vais être courageux. Bit ću hrabar. Bit ću hrabar. Bit ću hrabar. Connaissez-vous le chemin? Znaš li put? Znaš li put? Znaš li put? Je me souviens du chemin. Sjećam se puta. Sjećam se puta. Sjećam se puta. Vous avez une bonne mémoire. Dobro pamtiš. Dobro pamtiš. Dobro pamtiš. J'ai un gros cerveau. Imam veliki mozak. Imam veliki mozak. Imam veliki mozak. Quelle belle journée. Kakav lijep dan. Kakav lijep dan. Kakav lijep dan. Je suis d'accord. Slažem se. Slažem se. Slažem se. Allons-nous faire une promenade? Hoćemo li u šetnju? Hoćemo li u šetnju? Hoćemo li u šetnju? C'est une bonne journée pour une promenade. Dobar je dan za šetnju. Dobar je dan za šetnju. Dobar je dan za šetnju. Quelle est cette chose? Što je ono? Što je ono? Što je ono? Il s'agit d'une voiture. To je automobil. To je automobil. To je automobil. Ça ressemble à un bateau. Izgleda kao brod. Izgleda kao brod. Izgleda kao brod. C'est un étrange bateau. To je čudan brod. To je čudan brod. To je čudan brod. Quel genre d'homme êtes-vous? Kakav si ti čovjek? Kakav si ti čovjek? Kakav si ti čovjek? Je suis un homme insensé. Ja sam budalast čovjek. Ja sam budalast čovjek. Ja sam budalast čovjek. Quel genre d'homme serez-vous? Kakav ćeš ti biti čovjek? Kakav ćeš ti biti čovjek? Kakav ćeš ti biti čovjek? Je serai un homme plus âgé. Bit ću stariji čovjek. Bit ću stariji čovjek. Bit ću stariji čovjek. Le monde est en train de changer. Svijet se mijenja. Svijet se mijenja. Svijet se mijenja. Tout change. Sve se mijenja. Sve se mijenja. Sve se mijenja. Je ne change pas. Ja se ne mijenjam. Ja se ne mijenjam. Ja se ne mijenjam. Je peux le voir. To vidim. To vidim. To vidim. La vie est belle. Život je lijep. Život je lijep. Život je lijep. La vie est trop courte. Život je prekratak. Život je prekratak. Život je prekratak. Je voudrais qu'elle soit plus longue. Volio bih da je dulji. Volio bih da je dulji. Volio bih da je dulji. Dormez moins. Spavaj manje. Spavaj manje. Spavaj manje. Prends ma main.
Uzmi me za ruku. Uzmi me za ruku. Uzmi me za ruku. J'ai peur. Bojim se. Bojim se. Bojim se. Tiens ma main. Primi me za ruku. Primi me za ruku. Primi me za ruku. Je me sens mieux maintenant. Osjećam se bolje sada. Osjećam se bolje sada. Osjećam se bolje sada. J'aime cette partie. Sviđa mi se ovaj dio. Sviđa mi se ovaj dio. Sviđa mi se ovaj dio. Oui, c'est la meilleure partie. Da, to je najbolji dio. Da, to je najbolji dio. Da, to je najbolji dio. C'est tellement excitant. Tako je uzbudljivo. Tako je uzbudljivo. Tako je uzbudljivo. Tiens ma main. Primi me za ruku. Primi me za ruku. Primi me za ruku. Je veux un autre enfant. Želim još jedno dijete. Želim još jedno dijete. Želim još jedno dijete. Vous en avez trois. Imaš troje. Imaš troje. Imaš troje. J'en veux plus. Želim više. Želim više. Želim više. Trois, c'est assez. Troje je dovoljno. Troje je dovoljno. Troje je dovoljno. J'ai mal aux yeux. Bole me oči. Bole me oči. Bole me oči. Le soleil est fort. Sunce je jako. Sunce je jako. Sunce je jako. C'est le sel. Sol je kriva. Sol je kriva. Sol je kriva. Lavez-vous les yeux. Isperi oči. Isperi oči. Isperi oči. Regardez cette femme. Pogledaj onu ženu. Pogledaj onu ženu. Pogledaj onu ženu. Laquelle? Koju? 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 Elle se promène dans la rue. Hoda po ulici. Hoda po ulici. Hoda po ulici. Aidez-la. Pomozi joj. Pomozi joj. Pomozi joj. Pouvez-vous trouver une place? Možeš li naći mjesto? Možeš li naći mjesto? Možeš li naći mjesto? Je cherche. Tražim. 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 Il y en a une. Eno jednog. Eno jednog. Eno jednog. Bon travail. Svaka čast. Svaka čast. Svaka čast. Il faudra une semaine. Trebat će jedan tjedan. Trebat će jedan tjedan. Trebat će jedan tjedan. C'est trop long. To je predugo. To je predugo. To je predugo. C'est le mieux que je puisse faire. To je najbolje što mogu učiniti. To je najbolje što mogu učiniti. To je najbolje što mogu učiniti. Je vais aller voir ailleurs. Ja ću otići negdje drugdje. Ja ću otići negdje drugdje. Ja ću otići negdje drugdje. Quel est votre point de vue? Što želiš reći? Što želiš reći? Što želiš reći? Il y a trop de gouvernement. Previše je upravljanja. Previše je upravljanja. Previše je upravljanja. Vous êtes intéressant. Zanimljiv si. Zanimljiv si. Zanimljiv si. Voici mon numéro de téléphone. Evo mog broja telefona. Evo mog broja telefona. Evo mog broja telefona.
Quel grand groupe! Kakva velika skupina! Kakva velika skupina! Kakva velika skupina! C'est le problème. To je problem. To je problem. To je problem. Il y a trop de gens. Previše je ljudi. Previše je ljudi. Previše je ljudi. Allons ailleurs. Idemo negdje drugdje. Idemo negdje drugdje. Idemo negdje drugdje. C'est une bonne bière. Ovo je dobro pivo. Ovo je dobro pivo. Ovo je dobro pivo. Prenons-en un peu plus. Popijmo još malo. Popijmo još malo. Popijmo još malo. Avez-vous assez d'argent? Imaš li dovoljno novca? Imaš li dovoljno novca? Imaš li dovoljno novca? Je vais utiliser ma carte de crédit. Koristit ću svoju kreditnu karticu. Koristit ću svoju kreditnu karticu. Koristit ću svoju kreditnu karticu. Qu'a-t-elle dit? Što je rekla? Što je rekla? Što je rekla? La boutique ouvre à 2 heures. Trgovina se otvara u 2 sata. Trgovina se otvara u 2 sata. Trgovina se otvara u 2 sata. Nous allons attendre. Pričekat ćemo. Pričekat ćemo. Pričekat ćemo. Nous n'allons pas attendre longtemps. Nećemo dugo čekati. Nećemo dugo čekati. Nećemo dugo čekati. Où devrions-nous aller? Kamo da idemo? Kamo da idemo? Kamo da idemo? Nous avons besoin de prendre le bus. Moramo ići autobusom. Moramo ići autobusom. Moramo ići autobusom. Il y a une carte. Postoji karta. Postoji karta. Postoji karta. Pouvez-vous voir notre ville? Vidiš li naš grad? Vidiš li naš grad? Vidiš li naš grad? Quand allez-vous venir? Kada ćeš doći? Kada ćeš doći? Kada ćeš doći? Je vais vérifier le calendrier. Provjerit ću raspored. Provjerit ću raspored. Provjerit ću raspored. Voulez-vous conduire? Hoćeš li voziti? Hoćeš li voziti? Hoćeš li voziti? Peut-être. Možda. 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 Pouvez-vous trouver un taxi? Možeš li pronaći taksi? Možeš li pronaći taksi? Možeš li pronaći taksi? Je ne peux pas en apercevoir. Ne vidim ni jedan. Ne vidim ni jedan. Ne vidim ni jedan. Demandons à quelqu'un. Pitajmo nekoga. Pitajmo nekoga. Pitajmo nekoga. C'est trop de travail. To je previše gnjavaže. To je previše gnjavaže. To je previše gnjavaže. Je suis fatigué. Umoran sam. Umoran sam. Umoran sam. C'était une longue journée. Bio je dug dan. Bio je dug dan. Bio je dug dan. Je veux dormir. Želim spavati. Želim spavati. Želim spavati. Vous dormirez bientôt. Uskoro ćeš spavati. Uskoro ćeš spavati. Uskoro ćeš spavati. Pouvez-vous me rappeler demain? Možeš li me nazvati sutra? Možeš li me nazvati sutra? Možeš li me nazvati sutra? Bien sûr. Naravno. Naravno. Naravno.
Je suis dans l'attente de votre réponse. Radujem se tvom pozivu. Radujem se tvom pozivu. Radujem se tvom pozivu. J'ai hâte de vous appeler. Radujem se što ću te nazvati. Radujem se što ću te nazvati. Radujem se što ću te nazvati. J'ai acheté une nouvelle voiture. Kupio sam novi automobil. Kupio sam novi automobil. Kupio sam novi automobil. Est-ce votre première? Je li ti to prvi? Je li ti to prvi? Je li ti to prvi? J'espère que ce sera la dernière. Nadam se da će to biti moj posljednji. Nadam se da će to biti moj posljednji. Nadam se da će to biti moj posljednji. Elle durera longtemps. Potrajat će dugo. Potrajat će dugo. Potrajat će dugo. C'est une grande chanteuse. Ona je odlična pjevačica. Ona je odlična pjevačica. Ona je odlična pjevačica. Je m'ennuyais. Bilo mi je dosadno. Bilo mi je dosadno. Bilo mi je dosadno. Je voudrais pouvoir chanter. Da bar ja znam pjevati. Da bar ja znam pjevati. Da bar ja znam pjevati. Je souhaiterais que nous soyons à la maison. Da smo bar kod kuće. Da smo bar kod kuće. Da smo bar kod kuće. Je suis propriétaire d'une entreprise. Imam firmu. Imam firmu. Imam firmu. Tant mieux pour vous. Bravo ti. Bravo ti. Bravo ti. Ce n'est pas grand. Nije velika. Nije velika. Nije velika. Petit, c'est le meilleur. Najbolje je kada je mala. Najbolje je kada je mala. Najbolje je kada je mala. Allez dans l'autre sens. Pođi drugim putem. Pođi drugim putem. Pođi drugim putem. Sur l'ancienne route? Starom cestom. Starom cestom. Starom cestom. Tournez à droite au panneau. Skreni desno kod znaka. Skreni desno kod znaka. Skreni desno kod znaka. Au grand arbre? Kod velikog stabla. Kod velikog stabla. Kod velikog stabla. Cette montagne est haute. Ta je planina visoka. Ta je planina visoka. Ta je planina visoka. Elle est très grande. Vrlo je velika. Vrlo je velika. Vrlo je velika. C'est différent où je vis. Drugačije je tamo gdje ja živim. Drugačije je tamo gdje ja živim. Drugačije je tamo gdje ja živim. Les montagnes sont petites? Planine su male. Planine su male. Planine su male. J'ai mangé un gros repas. Pojeo sam velik obrok. Pojeo sam velik obrok. Pojeo sam velik obrok. Que ferez-vous ensuite? Što ćeš učiniti sljedeće? Što ćeš učiniti sljedeće? Što ćeš učiniti sljedeće? Je vais aller dormir. Ići ću spavati. Ići ću spavati. Ići ću spavati. Je vais rester éveillé. Ostat ću budan. Ostat ću budan. Ostat ću budan. Ce vin est très jeune. Ovo vino je vrlo mlado. Ovo vino je vrlo mlado. Ovo vino je vrlo mlado. Il est d'une fameuse cave. Iz poznate je vinarije. Iz poznate je vinarije. Iz poznate je vinarije.
J'ai quelques bouteilles. Imam nekoliko boca. Imam nekoliko boca. Imam nekoliko boca. Buvons-les toutes. Popijmo ih sve. Popijmo ih sve. Popijmo ih sve. Vous ne pouvez pas boire en public. Ne možeš piti u javnosti. Ne možeš piti u javnosti. Ne možeš piti u javnosti. Est-ce illégal? Je li to protuzakonito? Je li to protuzakonito? Je li to protuzakonito? Oui, la police va venir. Da, policija će doći. Da, policija će doći. Da, policija će doći. C'est malheureux. To je nezgodno. To je nezgodno. To je nezgodno. Pouvez-vous ouvrir la porte? Možeš li otvoriti vrata? Možeš li otvoriti vrata? Možeš li otvoriti vrata? C'est trop lourd. Preteška su. Preteška su. Preteška su. Permettez-moi de vous aider. Daj da ti pomognem. Daj da ti pomognem. Daj da ti pomognem. Vous êtes très gentil. Vrlo si ljubazan. Vrlo si ljubazan. Vrlo si ljubazan. Avez-vous du lait frais? Imaš li svježe mlijeko? Imaš li svježe mlijeko? Imaš li svježe mlijeko? En voulez-vous un peu? Želiš li malo? Želiš li malo? Želiš li malo? Oui, s'il vous plaît. Da, molim. Da, molim. Da, molim. En voilà. Izvoli. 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 Êtes-vous libre? Jesi li slobodan? Jesi li slobodan? Jesi li slobodan? Où puis-je vous emmener? Kamo da vas odvezem? Kamo da vas odvezem? Kamo da vas odvezem? Pour l'aéroport, s'il vous plaît. Do zračne luke, molim. Do zračne luke, molim. Do zračne luke, molim. Droit devant, monsieur. Odmah, gospodine. Odmah, gospodine. Odmah, gospodine. Voulez-vous venir avec moi? Želiš li ići sa mnom? Želiš li ići sa mnom? Želiš li ići sa mnom? Je ne peux pas venir avec vous. Ne mogu poći s tobom. Ne mogu poći s tobom. Ne mogu poći s tobom. Peut-être demain. Možda sutra. Možda sutra. Možda sutra. S'il vous plaît. Appelez-moi demain. Molim te, nazovi me sutra. Molim te, nazovi me sutra. Molim te, nazovi me sutra. D'où êtes-vous? Odakle si? Odakle si? Odakle si? Je suis du Canada. Ja sam iz Kanade. Ja sam iz Kanade. Ja sam iz Kanade. C'est un beau pays. To je lijepa zemlja. To je lijepa zemlja. To je lijepa zemlja. Votre pays est bien plus agréable. Tvoja zemlja je ljepša. Tvoja zemlja je ljepša. Tvoja zemlja je ljepša. D'où êtes-vous? Odakle si? Odakle si? Odakle si? Je suis d'Autriche. Ja sam iz Austrije. Ja sam iz Austrije. Ja sam iz Austrije. Quel âge avez-vous? Koliko si star? Koliko si star? Koliko si star? Je suis âgé de 25 ans. Imam 25 godina. Imam 25 godina. Imam 25 godina. Cette chaise est confortable. Ovaj stolac je udoban. Ovaj stolac je udoban. Ovaj stolac je udoban.
Êtes-vous en train de vous endormir? Spavaš. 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 Je vais m'endormir rapidement. Brzo ću zaspati. Brzo ću zaspati. Brzo ću zaspati. Allons au lit. Hajdemo u krevet. Hajdemo u krevet. Hajdemo u krevet. S'il vous plaît, suivez-moi. Molim slijedi me. Molim slijedi me. Molim slijedi me. Est-ce loin? Je li daleko? Je li daleko? Je li daleko? Un kilomètre. Jedan kilometar. Jedan kilometar. Jedan kilometar. Nous y serons bientôt. Uskoro ćemo stići. Uskoro ćemo stići. Uskoro ćemo stići. Nous sommes dans une course. Mi smo u žurbi. Mi smo u žurbi. Mi smo u žurbi. Nous sommes désorganisés. Mi smo neorganizirani. Mi smo neorganizirani. Mi smo neorganizirani. Nous devons mieux planifier. Trebamo bolje planirati. Trebamo bolje planirati. Trebamo bolje planirati. La prochaine fois. Sljedeći put. Sljedeći put. Sljedeći put. Cette voiture est rapide. Taj automobil je brz. Taj automobil je brz. Taj automobil je brz. C'est une voiture de course. To je trkači automobil. To je trkači automobil. To je trkači automobil. J'aime la couleur. Sviđa mi se boja. Sviđa mi se boja. Sviđa mi se boja. J'aime la vitesse. Sviđa mi se brzina. Sviđa mi se brzina. Sviđa mi se brzina. Où est-ce? Gdje je? Gdje je? Gdje je? C'est près de l'hôtel. Nalazi se u blizini hotela. Nalazi se u blizini hotela. Nalazi se u blizini hotela. Allez-vous le trouver? Hoćeš li ga pronaći? Hoćeš li ga pronaći? Hoćeš li ga pronaći? Il faudra quelques minutes. Trebat će nekoliko minuta. Trebat će nekoliko minuta. Trebat će nekoliko minuta. J'ai oublié la lotion solaire. Zaboravio sam losion za sunčanje. Zaboravio sam losion za sunčanje. Zaboravio sam losion za sunčanje. Nous aurons des coups de soleil. Izgorjet ćemo na suncu. Izgorjet ćemo na suncu. Izgorjet ćemo na suncu. Nous allons nous asseoir à l'ombre. Sjedit ćemo u hladu. Sjedit ćemo u hladu. Sjedit ćemo u hladu. Le problème est résolu. Problem je riješen. Problem je riješen. Problem je riješen. Êtes-vous un étudiant? Jesi li student? Jesi li student? Jesi li student? Oui, j'étudie les affaires. Da, studiram poslovanje. Da, studiram poslovanje. Da, studiram poslovanje. Voilà qui est intéressant. To je zanimljivo. To je zanimljivo. To je zanimljivo. J'aime l'argent. Volim novac. Volim novac. Volim novac. La neige est épaisse. Snijeg je dubok. Snijeg je dubok. Snijeg je dubok. Il fait soleil. Sunce sija. Sunce sija. Sunce sija. Allons faire du ski. Idemo na skijanje.
Idemo na skijanje. Idemo na skijanje. Ce sera un grand jour. Bit će sjajan dan. Bit će sjajan dan. Bit će sjajan dan. Je suis tellement heureuse. Tako sam sretan. Tako sam sretan. Tako sam sretan. Je suis heureux que vous soyez heureuse. Drago mi je da si sretan. Drago mi je da si sretan. Drago mi je da si sretan. Je passe un bon moment. Odlično se provodim. Odlično se provodim. Odlično se provodim. Je suis content d'être venu visiter. Drago mi je što si došao u posjet. Drago mi je što si došao u posjet. Drago mi je što si došao u posjet. Partons. Hajdemo odavde. Hajdemo odavde. Hajdemo odavde. Je veux rester. Želim ostati. Želim ostati. Želim ostati. Je vais vous rencontrer à la maison. Nađemo se kod kuće. Nađemo se kod kuće. Nađemo se kod kuće. A plus tard. Vidimo se kasnije. Vidimo se kasnije. Vidimo se kasnije. Restons. Ostanimo. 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 Je veux partir. Želim otići. Želim otići. Želim otići. Très bien, nous irons. U redu, ići ćemo. U redu, ići ćemo. U redu, ići ćemo. C'est très bruyant. Vrlo je bučno. Vrlo je bučno. Vrlo je bučno. Asseyons-nous. Sjedimo. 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 Êtes-vous fatigué? Jesi li umoran? Jesi li umoran? Jesi li umoran? J'ai mal au pied. Bole me noge. Bole me noge. Bole me noge. Prenons du repos. Odmorimo se. Odmorimo se. Odmorimo se. C'est très calme ici. Ovdje je vrlo mirno. Ovdje je vrlo mirno. Ovdje je vrlo mirno. J'aime la campagne. Volim selo. Volim selo. Volim selo. Je préfère la ville. Više mi se sviđa grad. Više mi se sviđa grad. Više mi se sviđa grad. La ville sent mauvais. Grad za udara. Grad za udara. Grad za udara. L'air est froid. Zrak je hladan. Zrak je hladan. Zrak je hladan. Le vent est fort. Vjetar je jak. Vjetar je jak. Vjetar je jak. Les nuages sont sombres. Oblaci su tamni. Oblaci su tamni. Oblaci su tamni. Une tempête est à venir. Dolazi oluja. Dolazi oluja. Dolazi oluja. Aimez-vous la crème glacée? Voliš li sladoled? Voliš li sladoled? Voliš li sladoled? Je préfère le gâteau. Više volim kolače. Više volim kolače. Više volim kolače. Prenons les deux à la fois. Uzmimo oboje. Uzmimo oboje. Uzmimo oboje. C'est une excellente idée. To je odlična ideja. To je odlična ideja. To je odlična ideja. Ma famille est grande. Moja obitelj je velika. Moja obitelj je velika. Moja obitelj je velika. Avez-vous une grande maison?
Imaš li veliku kuću? Imaš li veliku kuću? Imaš li veliku kuću? Nous avons une petite maison. Imamo malu kuću. Imamo malu kuću. Imamo malu kuću. Il doit y avoir du monde. Sigurno je gužva. Sigurno je gužva. Sigurno je gužva. S'il vous plaît, mettez votre manteau dans le placard. Molim te da staviš kaput u ormar. Molim te da staviš kaput u ormar. Molim te da staviš kaput u ormar. Je ne peux pas ouvrir la porte. Ne mogu otvoriti vrata. Ne mogu otvoriti vrata. Ne mogu otvoriti vrata. Tourne le bouton. Okreni kvaku. Okreni kvaku. Okreni kvaku. Il est coincé. Zaglavila je. Zaglavila je. Zaglavila je. Ce bâtiment est vieux. Ta je zgrada stara. Ta je zgrada stara. Ta je zgrada stara. Il s'agit d'un château. To je dvorac. To je dvorac. To je dvorac. Les murs sont épais. Zidovi su debeli. Zidovi su debeli. Zidovi su debeli. C'est pour sa défense. To je za obranu. To je za obranu. To je za obranu. Est-ce sécuritaire? Je li siguran? Je li siguran? Je li siguran? Ça n'a pas l'air solide. Ne izgleda čvrsto. Ne izgleda čvrsto. Ne izgleda čvrsto. Il ne faut pas marcher dessus. Nemojmo hodati po tome. Nemojmo hodati po tome. Nemojmo hodati po tome. Avez-vous peur? Jesi li uplašen? Jesi li uplašen? Jesi li uplašen? Ce chien est méchant. Taj pas je zločest. Taj pas je zločest. Taj pas je zločest. Il aboie beaucoup. Mnogo laje. Mnogo laje. Mnogo laje. Je me demande si elle va mordre. Pitam se hoće li ugristi. Pitam se hoće li ugristi. Pitam se hoće li ugristi. Je ne veux pas le savoir. Ne želim znati. Ne želim znati. Ne želim znati. C'est très bien. To je odlično. To je odlično. To je odlično. Il n'est pas si bon. Nije baš dobro. Nije baš dobro. Nije baš dobro. Je pense que c'est fantastique. Mislim da je fantastično. Mislim da je fantastično. Mislim da je fantastično. Vous avez un mauvais goût. Imaš loš ukus. Imaš loš ukus. Imaš loš ukus. Ma main est froide. Ruka mi je hladna. Ruka mi je hladna. Ruka mi je hladna. Permettez-moi de la tenir. Daj mi da je primim. Daj mi da je primim. Daj mi da je primim. Maintenant, elle est chaude. Sada je topla. Sada je topla. Sada je topla. J'ai le sang chaud. Imam toplu krv. Imam toplu krv. Imam toplu krv. Le spectacle est terminé. Emisija je gotova. Emisija je gotova. Emisija je gotova. C'était court. Bila je kratka. Bila je kratka. Bila je kratka. Regardons-en un autre. Pogledajmo još jednu. Pogledajmo još jednu. Pogledajmo još jednu. Oui, nous avons le temps. Da, imamo vremena. Da, imamo vremena.
Da, imamo vremena. J'aime rire. Volim se smijati. Volim se smijati. Volim se smijati. J'aime sourire. Volim se smiješiti. Volim se smiješiti. Volim se smiješiti. Je vais vous raconter une blague. Reći ću ti šalu. Reći ću ti šalu. Reći ću ti šalu. Je suis à l'écoute. Slušam. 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 C'est la fin. Ovo je kraj. Ovo je kraj. Ovo je kraj. C'était amusant. Bilo je zabavno. Bilo je zabavno. Bilo je zabavno. Merci pour votre attention. Hvala što ste slušali. Hvala što ste slušali. Hvala što ste slušali. Ce fut un plaisir. Bilo mi je zadovoljstvo. Bilo mi je zadovoljstvo. Bilo mi je zadovoljstvo.